Samo par reči da kažem u vezi krštenja. Eto, možda ima ljudi od novih koji nisu možda toliko u toku, a da prosto čuju malo koju reč o tome šta se u stvari ovde dešava. Za krštenje se kaže da je simbol naše vere, našeg predanja Bogu i njegovom Sinu, Hristu. To je način da iskažemo našu veru i u smrt i vaskrsenje Hristovo. Kroz Bibliju možemo da čitamo da upravo krštenje predstavlja to, Hristovu smrt, i to se dešava ovim uronjavanjem u vodu, i Hristovo vaskrsenje, to je izlazak iz vode ili izlazak na novi život. To je simbolika krštenja. Pripremamo se za to tako što upoznajemo Boga i tako što se kajemo za svoje grehe i želimo da započnemo život sa Bogom. To je ulazak faktički u Božju porodicu. Onda imamo, mene uvek asocira na krštenje to što se sam Isus krstio u Jordanu, Jovan ga je krstio. Sad, ako je Isus Božji sin se krstio, šta će onda sa nama ljudima koji smo grešni, ali tako? On je nama dao uzor da mi tako činimo kao što je on učinio. I ako imamo veru i ako imamo vodu, šta nam brani da se i krstimo? Upravo je to ono što je i onaj uškopljenik rekao Filipu pre nego što ga je krstio Filip. Čitamo to u Delima apostolskim 8. poglavlju. Tamo kaže, Filip mu je govorio evanđelje i posvjedočio mu, znači, evanđelje Isusovo. Kaže, kako iđehu putem i dođeše na nekakvu vodu, reče škopljenik, evo vode, šta brani meni da se krstim? A Filip mu reče, ako veruješ od sveg srca svojega možeš. A on odgovarajući reče, verujem da je Isus Hristos, Sin Božji. I onda je zapovedio da stanu kola i onda su se oni krstili. Ima puno stihova o krštenju i puno primera. Eto, imamo i onog tamničara koji je pitao šta mu valja činiti da se spasi, ali tako? To čitamo u 16. poglavlju Dela apostolskih. Kada su izašli iz tamnice, on je to pitao šta mi valja činiti da se spasim. Oni mu rekoše, veruj Gospoda Isusa Hrista i spašćeš se ti i sam dom tvoj. I govorili su onda reč Gospodnju i onda se krstio i on i cela njegova porodica. I još bih samo jednu stvar rekao koja je bitna. Kada su apostoli počeli da govore posle primanja Svetog Duha na dan Pedesetnice, znate koliko je puno ljudi se krstilo u tom periodu. On je rekao da se pokaju, znači da se krste i da prime dar Svetoga Duha. Upravo je i krštenje simbol da primamo Svetoga Duha, da možemo nastaviti taj pobedonosni novi život, je li tako? Hteo sam samo da kažem, eto, ako neko veruje, a još uvek nije učinio zavet sa Bogom krštenjem, neka razmišlja o tome i nekom narednom prilikom neka to i učini. A krštenicima bih rekao da Gospod blagoslovi u vašem novom životu i odluci koje ste doneli i neka bude sa vama, naravno, kao i svi mi zajedno. Sada ćemo se pomoliti jednu kratku molitvu i onda će Zdravko izvršiti pečenje. Oče nebeski, hvala ti za tvoju prisutnost i hvala ti što si nam ostavio ovaj simbol našeg predanja tebi i ustajanja na novi život. Molimo te, blagoslovi posebno krštenike u njihovoj smrti i grehu i u njihovom vaskrsenju na novi život, vaskrsenju sa tobom, jer je njihov život sakriven od danas sa tobom. Pa te molimo da ih silno blagosloviš i vodiš u njihovom životu, u svim potrebama i da izdajaš obilje Duha svoga Svetoga na njih, kao i na sve nas ovdje prisutne. A zahvalni smo se na svemu i na ovoj prilici u Hristovo ime. Amen.